Zato ono pesmu Dobroveče, izgubljena nado. Ja stvarno, od kako malo više vodim računa, imam, odnosno stomak mi je retko kada naduven, ali zaista... Predivno je i došli smo Ena i ja s decom. Tako vam je kad dođete na roštilj sa volom. Da, pale nam još samo tomput. Meni ja. Grozno je, ne želim ni vi da gledate. Ući, a sad je mini hall Lidl, Jisk, DM i apoteka. Širi ruke, ispruži dlan, srećan ti Uroše. Dobro jutro, sreda je, odradila sam trening, danas je bio na meniju, što ja kažem, bile su vežbe za ruke uglavnom, pa zatim onda nakon svakog treninga uglavnom uradim oko 100 trbušnjaka različitih vrsta, izdržaje i tako dalje. Hiljadu puta sam vam stvarno i često na Instagramu vidite kako vam snimim, tako da nešto izvidjela sam na ni prošlom vlogu, nisam jednom snimila kad sam išla na trening, možda će biti u toku ovog vloga, prosto eto, malo motivacije ako vam to nešto znači, jer vi zapravo možete vežbati kod kuće, možete vežbati naravno i u teretani, sve jedno. Međutim, definitivno mislim da za neke rezultate treba imati i tegiće, kakve god. Treba, ne sad da imate bog zna kakvu opremu, ali treba da kupite tegiće za ruke, treba da kupite one onako za noge, jedan ketler da imate za čučnjev, eto, to je nešto što bih ja, ono što sam ja zapravo i kupila prošle godine kad je bila, kad je bio onaj lockdown. Tako da možete raditi kod kuće, međutim, jako je važno, ali jako je važno, i to ću hiljadu puta ponoviti, da se vežbe rade pravilno, jer ukoliko ih ne radite pravilno, ne samo da možete vi gledati na YouTube-u, ali mora neko da vam detaljno pokaže kako se radi neka vežba, tako da bih ja svakom savjetovala da ide barem mjesec dana u teretanu da ode, da vežba, da nauči, pa i možda i više, prosto da nauči kako se rade neke vežbe, pa tek onda da radi kod kuće, ako radi kod kuće da radi nešto laganije. Prosto ja se bojim povreda i kičme i uglavnom kada ne radite dobro, efekta nema baš nikakvog, tako da nisam vam ja stručna u tom polju, ali stvarno se, kao što znate, već duže vrijeme stvarno vežbam i trudim se. I nekako znam šta donosi, šta ne donosi rezultate, to je isto kao i s ishranom. Ja znam, ja volim da uživam u životu i da jedem šta želim. Nemam problema sa viškom kilograma, hvala Bogu, i nalazi su mi, kada proveravam jednom godišnje ili dva puta godišnje, sve jedno, stvarno mi budu kako treba. Tako da nema tu neke značajne potrebe za bog zna kakvim promjenama. Međutim, ja stvarno, od kako malo više vodim računa, imam... odnosno stomak mi je retko kada naduven, ali zaista, evo ja sam pre, ne znam, dve nedelje, nisam išla 5 dana na trening, tako se nešto povezalo da sam imala obaveza, nisam išla, dakle, vikend, pa naredna 3 dana preko nedelje, svašta sam jela, peciva sam jela, mene pecivo ubijaju, mene slatko ne ubija toliko, mene pecivo ubijaju, pritom ja sam stvarno umerena i sa slatkišima i sa gaziranim sokovima, s pecivima nisam umerena, ne umem da budem i to je to. Ja prosto volim da popijem gaziran sok posle nekog jela, meni to prija, ali ne pijem svakodnevno non stop. Prija mi, već sam o tome naravno pričala 1000 puta, ja volim da pojedem nešto slatko svaki dan, ali ja ne pojedem sad celu čokoladu, prosto umerena sam s te strane. Ali kad su, kažem, pecivo u pitanju, ja, ljudi, i evo, sinoć smo bili kod mojih i mama napravi lepinjice, ja uzem jednu malu, inače ja, ljudi, mogu da pojedem 5 onako lagano. I baš sam bila ponosna na sebe. I to sam onako pojela i super mi je bilo. Ništa mi nije, što kaže, nisam osjećala. To tačno vam se organizam navikne. Ja vam sada za doručak jedem ovsene pahuljice. Neko mi nešto šalje. Ovsene pahuljice jedem sa proteinskim jogurtom koji sam kupila u Lidlu. Generalno, mislim, ovo vam nije, kako da vam kažem, sada ako želite neki doručak od kog ćete smršati, nemojte mene slušati jer ja prosto nisam na nekom režimu, ali ja ubacujem sebi neka nova jela, što se tiče doručka, što se tiče ručka, stvarno kuvano, ako mi se jede da odem u Mek, ako mi se ide do Meka, otići ću do Meka, ali naravno da neću jesti svakodnevno, niti jednom nedeljno, ali otići ću jednom u 2 mjeseca, na primjer, i to mi prija da pojedem i stvarno se super osjećam. Ovo je, kažem, isto, ovsene pahuljice, one su stvarno bljutave, međutim, kad se naviknete, one budu sasvim prihvatljive.
I to je to, šminke nemam ni malo, samo sam malo popunila obrve, zato što nosim masku preko celog lica. Sada će doći mama, idemo zajedno da pomognemo šta će da kupi Sofiju Rošu za Uskrs. Hoće ona nešto sebi da kupi, tako da idemo da to obavimo. Romeo se voza u Deksiku, tražimo igračke. Ćao, Romi! Bilo kod zubara? Jel bilo dobro? Hm? Jel jeste bilo dobro? Evo nas, Romi je definitivno zvezda današnjeg dana. Sada sam ga vodila. Dobro je, Romki. Čekaj, dobro je. Ti si moja beba mala. E, Romki je definitivno zvezda današnjeg dana. Danas sam ga, malo pre sam ga vodila kod zubara. Tako da moramo da skidamo kamenac i nastavljamo sa redovnim čišćenjem zuba. Nema šta, sada ga stavljam na sedište, on inače sedi u Sofijinom ili Urošovom sedištu, sve jedno. Tako da, oni su sada kod kuće i idemo. Evo nas u Akaci, ovo je meni već drugi, treći put da sam ovde. Jednom sam bila na svadbi, jednom na ručku i zapravo onda ovo sada treći put. Predivno je i došli smo Ena i ja s decom, zato što ima organizovan neki događaj, s obzirom danas veliki petak i bit će neki vilenjaci, farbanje jaja i tako dalje. Mi ćemo prvo, došli smo malo ranije da ručamo. Je predivno. Poslije ću vam sve lepo snimati. Predivni stolovi. U potrazi za vilenjacima. Jo, vidi ovo što je slatko. E, to ćete vi farbati jajca. Da. Ali čekajte, to još nije počelo. Prvo moramo da ručamo. Može? Stiker. E, stigao nam je ručak. Ena i ja ćemo da jedemo ribu. Ja sam prošli put jela isti ovaj brancin i fenomenalno je spremljen, tako da mi se dopada. Deca jedu ćevape. Eni je zgodnije da ustane. Ja sam u štiklama, pošto je zesa. Nisu ovo neke štikle. Šta je ovo? Ovo papuča, ovo za mene nije ništa. Ovo je samo za malu šetnicu. E, samo da ispričam, Ginger krenula da laje, ja iše komentariše kako je Milina nas dve ručamo, deca tamo farbe jaje uživaju, reko, a imamo Ginger, i to je sad kao da... Nova beba. A se sjetiš kad smo išli se šestamo do Dvorske bašte sa Romeo i sa Ginger, i sa njih troje. Nerado znači, se sjećam tog trenutka. Oni non stop, Romeo ne može da prestane da cvili, hoće da skoči na Ginger. Ono vrućina, mi ih uši. Tatjana, ko je meni? Kažem, imamo par minuta do Dvorske bašte. Jeste malo. E, da vidim kako bojite. Vidi moje jaje. Jo, ima oči. A vidi moje. Divno je. A pogledaj moje. A šta si ti napravila? Šljokice. Pa prelepo je. Sofi, ti? Ti si isto bojila malo s bojama, malo šljokicama. Divno. Danas je 1. maj, vreme je sjajno, kao što je bilo i juče. Idemo sada da se ponovo družimo sa Enom i Nastjom, međutim sada idemo porodično kod njih na roštilj, tako smo se dogovorile, bit će tamo još nekog njihovog društva. Nosimo kiflice i sladoled. Slaški! Da, tako da uživat ćemo sigurno. I sutra će za Uskrs biti prelepo vreme, onda ćemo biti kod mojih, pa posle idemo na Darković, sve u svemu uživat ćemo. Tako vam i kad dođete na roštilj s tobom vlog. Da, hvala nam još samo tomu. Meni jako žao. Još jedan drugi. Hristos Voskrese, radost donese. Jaaa. Sad ponovo. I prošao je i uskršnji doručak. Došli smo do uskršnjeg ručka. Mama je sve pravila, ja sam napravila samo ovaj Oreo cheesecake. Imate, ostavit ću mi link ka tom videu. Fenomenalan je, inače sad grickam ove keksiće. Umeđu vremenu, tako da snimila sam i ubrzano malo za Instagram, za one koji možda nisu videli to na YouTube-u, ali na YouTube je onako najdetaljnije, najlakše da pogledate. Dobro jutro. Natanu pesmu, dobroveče, izgubljena nado. E, ovo je sad meni dobro jutro, izgubljena nado, pošto tako izgledam kao da sam izgubljen slučaj. Ali već sam pričala o tome, čini mi se juče na storiju, oni dani
mi nikada nisu teže pali. Nakon porođaja, dakle, otkako se Uroš rodio, nekako bude mi onako teže, ali nije ništa strašno. Sada me je toliko bolao stomak, dva dana sam baš ležala. Bili smo kod mojih, da ne pričam da su me napale neke bubuljice, ali nije to toliko ni strašno, nego ovdje kod usne mi je iskočio. To nije bubuljica, to je neki čir, ali saista to nije bubuljica, zato što nema ništa, znači to je bukvalno izašao ogroman čir. I ja sad to rešavam kako znam i umem, bitno je da se ne dira nečačka i tako dalje, ali šta je tu je proći će. Uglavnom, bili smo kod mojih par dana, tokom Uskrsa, tamo nisam snimala, jela sam sve i svašta, pošto sam obećala da ću ovom vlogu malo snimati i šta doručkom, ručom, večerom, možete misliti kod mamina kuhinja, svašta je bilo još plus praznici, ali stvarno sam se trudila da ne preterujem, da smanjim večeru i prosto da uživam da jedem to što mi se jede, ali da ne preterujem, na primjer, ni sa uskršnjim jajima i tako dalje. I ležala sam, iskreno kažem, nije mi bilo ni do čega zbog tih bolova u stomaku. Deca su sada ostala tamo dva dana, ja sam juče to iskoristila da napravim, s obzirom da ne idu u vrtić, da napravim veliko spremanje, promenim posteljinu, ostalo još da operem prozore, međutim danas kao da će biti neka kiša. Danas obavljam svoje poslove i idem nešto da snimim, da uslikam i to je to. U međuvremenu treba da odem kod Ljilje da sredim obrve, ali pre toga doručak. Trebalo je jutro da idem na trening, međutim dogovorila sam se sa Danom i sa Nelom da ćemo krenuti od ponedeljka. Jako sam se ulenjela, cijele nedelje zapravo neću trenirati. Odoh sada da doručkujem, da se spremam i idem da obavljam šta imam po gradu. Ovog jutra za doručak laneno brašno i umutila sam, dakle, prvo jedno jaje, dodala malo peršuna, soli, malčice mlevenog belog luka, dodala sam bukvalno kašiku, na primjer, lanenog brašna i napravila ovu palačinku uz čeri i malo, pošto ja moram da jedem nešto kiselkasto, nemam ni jedan sir, nemam kiselo mlijeko, nemam jogurt, tako da uzela sam pavlaku i to je to. Završila sam tretman kod Ljilje, obrve su fenomenalne kao i uvek. Probat ću u stvari da se snimim za auto da se lepše vidi. Masku nosim i napolju zbog ovoga. Grozno je, ne želim ni vi da gledate, ali nije ni važno, obrve su kao i uvek savršene, naravno kada se našminkam to izgleda sve mnogo bolje. Idem sada još nešto da obavim, idem nešto do biga i tako dalje, posle Darko i ja pravimo ručak, imamo neki biftek, spremamo zajedno, inače on obožava to da sprema, tako da ja tu samo malo pomažem što se tiče tog ručka. I to je to, Ljilja mi je dala super ideju, pošto inače dobila sam neki aparat i usnimit ću vam to, vidjeli ste verovatno već na storiju, baš služi za parenje lica, tako da sam htjela da uradim sebi neki blagi tretman čišćenja lica, mislim, ništa ono što inače radim, ali mislim da je lepo, dobro da se napari koža, da se ubaci malo kamilice, tako da nadam se da će se ovo čudo, ali ovo je bukvalno, ljudi, ja nadam da sam ovo imala kad sam bila tinejdžerka. Kažem vam, ovo nije bubuljica, ovo je neko čudovište nešto. I stavila sam sad neku kremu, ali ona se upila i sad ovako izgleda crveno, izgleda grozno, izgleda kao one veštice iz crtaća. Sa onim onako, iz Snežane i Sedam patuljaka. Uglavnom, ništa. Odoh i snimit ću vam malo kako Darko i ja pravimo ručak. Naravno, samo mene i njegove ruke, pošto znate da Darko ne voli da se snima. Vratila sam se kući, a sad jedan mini haul Lidl, Jisk, DM i apoteka. Umeđu vremenu stiglo mi je i jedno jako lepo ulje iz Nuxa. Tako da ulje za lice, kaže da je za sve tipove kože, za sve starosne dobi, da prosto pomaže da lice bude lepše, blistavije, bez bora, tako da probat ćemo. I šta sam kupila u DM-u? Ovo su neke, ne znam, koreanske, odnosno koreanska maska za stopala koja ujedno vrši peeling stopala. Zatim sam kupila ovaj pire od Kajsije jabuke. Ja to volim da, kao što znate, izmešam sa ovsenim pahuljicama. Kupila sam i sirup od agave. Ovo ono, pošto sam zapravo i otišla u DM, u pitanju je
organski spasilac svih nas, šalim se. U pitanju je organsko ulje koje se stavlja na bubuljicu, pa ćemo da vidimo. U apoteci sam kupila i Ten Herbs AD kapi za kosu. Tu ću da vam snimim u mom prvom videu ikada. Ste već vidjeli taj recept, ali što ne bismo to ponovili za Instagram. I ovo je kamilica u infuziji da mogu da naparim s tim lice, da dodam uz vodu. I obožavam, inače, proteinske čokoladice, to vrlo dobro znate, a ove DM-ove posebno. U DM-u sam kupila i ovo organsko mleveno čija seme. Prelazimo na Lidl, biber, ruzmarin, mirođija, baby spanać. Svež, konačno svež, da ne koristim samo suvi pešun, stade mi mozak. Inače, ove ljudi, tortilje su toliko dobre i sad sam uzela tri pakovanja jer ima samo, čini mi se, dve ili, da, dve ogromne su i onako debele. Znate ono na koji je išao nekad na grožđe, bala, neki vašar, sve jedno, pa kad ima ona pljeskavica, ono je lepo i debelo i tortilje, eto je ta tortilja. Raženi hleb, kao što vidite, balansiram, ali ništa nisam kupila ovako, sada sam kupila tako nešto za grickanje i slatko, baš sam ponosna. Uzela sam čak i raženi hleb, ovu ćabatu zbog Darka. Iako i on voli ove hlebove, on veče tu pekari, kako se zove, bože, ta pekara, baker, sigurno svi koji žive u Novom Sadu znaju, uvek kupuje tek hlebove koji su toliko neukusni, ali hajde, zdravija varijanta. Jogurt, avokado, maslac, uzela sam ruže, iskreno, lale su se rasprodale, tako da i ostalo su neke rascvetane skroz. Tako da bi su mi bile slatke, mladi luk, paradajz, jaja i to je to. A sada prelazimo na jisk. Što se jiska tiče, kupila sam Uroš ovaj jastuk, zato što sam kupila i ovu prelepu, ali prelepu posteljinu. Međutim, jastučnice ove dimenzije i ovo je bio jedini jastuk, a nemam u kući ni jedan, da ne bih morala onako da nabijam u jastuk. Darku i meni sam kupila ove satinske bele, imamo iste ovakve sive i verujte mi, ja kada operem, bukvalno nekad sačekam da se osuše, da ih uveče ispeglam i da stavim, pošto ih toliko volim i eto, sada sam kupila i bele, sve je bilo duplo sniženo. A za Sofiju sam naravno kupila jednoroga, jedva čekam sada, iako sam menjala posteljinu juče, jedva čekam sada ovo da operem i da čeka narednu turu menjanja posteljine i da stavim nove i uzela sam i ove dve prelepe činije. Ne, ja volim biftek da je jače pečen. Darko voli slabije. Ja volim well done. Šampinjoni? Dobri su. Šušumigavi. Nisu šušumigavi, lijepi su. Dobri su, odlični su. Odlično si sve spremio. Ja sam bila danas zadužena za salatu. Mladi luk, paradajz i ona salata, mešavina salata iz kesice, aceto, maslinovo ulje, so i to je to. Tako da, odah da uživam da jedem. Morat ću. Morat ću. E, hoću da vam pokažem šta sam im kupila u H&M-u, pošto su toliko lepe stvari, pritom tamo najviše volim da kupujem i čini mi se da Sofi i Uroš imaju 90% stvari upravo iz H&M-a, zato što su mi kvalitetne stvari i super su cene. Ova haljina mi je predivna. Predivna. I leptirića ima. Inače, te njihove kolaboracije raznorazne, a sve je od organskog pamuka. Ovo je kompletić, šorc i majica za Sofi. Sad ću vam pokazati što sam još uzela za nju. Ovo naravno sve ide na pranje. Moderne ogrlice. Pa sandalice. Inače, broj 33. To je njena veličina. Sljedeće, Sofi, kad ti poraste noga, kupovat ćemo na drugom odeljenju. Neće biti za decu. Što se tiče obuće, ova tašnica, pa nisam mogla da odolim, komplet, savršeno. Zatim, ova majčica, prolećna. Ovdje je neka mačkica. Mačkica neka, preslatka je. I šešir. Ovo mi se toliko sviđa, trebalo je da uzmem veći. Dobar joj je, ali moći će, čini mi se, samo ove godine da ga nosi. To je znači od 4 do 8 godina. Ja budala, ona puni 7. Trebalo je da uzmem veće.
ali nema veze, tamanju je, mislim, nema šta, mogu čak i ja da ga stavim, ali voljela bih da je onako više pada, a pogledajte Zukija isto, presladak je, pritom on obožava da ga nosi, ove sandalice isto, mekane, udobne, super su, da, tigar, savršeno, a ovo, tigar isto, a mamo, ovo je tajer. Tajger, da. Ovo je kompletić, a ovo piši, briši. Spider-Man. Da. I čekaj, ove, a vidi ove naočare. U ove naočare sa dinosaurusima. Snimi me kad stavim. Ajde. Ovo je... Ja, prava si faca. Imamo ovo. Čije? Može da se ovako otkoče. Da vidi. Da. E, sad skidamo etikete i sve stavljamo na pranje. Da, ali torbice... Sve kad budu nosili, moram pokazati kako stoji jer je sve jako slatko. Ali torbice i ogrlice ne. To ne peremo. I sandale ne peremo. Ovako izgleda frizura kada Philips uvijač koristite na kratkoj kosi. Moja mama nas je zvala da idemo do Spensa, sad ima cvetna pijaca, pa da idemo da vidimo šta ima, da se uredi terasa. Tako da, vidimo se posle. Vuki, koje je tebi najlepše? Nijedno. Nijedno? Pa kako? E, ovo ćemo. Ovo ćemo kod baki u dvorištu, Vuki, pred tvoj rođus da sredimo terasu. Baš je lepa, cvetna pijaca, gužva je, ali moram njih da držim za ruku. Ne mogu da snimam. Bela i roza, to mi je lepa. Bela i roza, ti se sviđa kombinacija. I mojte da se zakopati, inače ćete ići u zatvor. Iskreno da vam kažem, jedva sam čekala period da dođem, sednem u auto i moram malo da sačekam da se prolustira, pošto je toliko toplo. Kažu da će od srede biti kiša, ali šta je tu je, nije ni važno. Uglavnom, danas idemo kod Nasti na rođus, tako da išla sam sad do promenade da je nešto kupim. Usput sam sebi kupila dva grudnjaka u Women Secretu. Mislim da ste me milion puta, ali zaista milion puta, i stavljala sam isto toliko puta i story, pitali vezano za one bodije i zare, onako u boji kože, i generalno za grudnjake koji su dobri, a da se da lepo stoja, da se ne vide. I meni su ona basic kolekcija iz Women Secreta stvarno sjajna. Međutim, sada sam isprobala push up i mogu vam reći da mi se mnogo više sviđa, zato što mi grudi izgledaju mnogo bujnije, a lepo ih stisne, ne osjećam ga na sebi, što mi je najbitnije da ne osjećam sebi grudnje, to mi je grudnje za svaki dan. Mogu da se skide, ma sad ću vam pokazati, ja sad tu pričam, evo ga, to ću vam pokazati kako izgleda. Evo, uzela sam beli i bež, ima jače korpe, probala sam sa slabije, međutim ovim je mnogo lepše napravi grudi. Znači 2800 je jedan, a kad kupite dva, drugi dobijete 50% jeftinije. Mislim, stvarno, grudnjaci generalno veši nešto što na čemu, po mom mišlju, ne treba štediti. Stvarno, treba imati dobar i kvalitetan veš. Tako da, to sam stvarno htjela da kupim. Nasti sam kupila neke slatke patikice. Prethodno sam išla da se isfeniram i, boga mi, sad je 15:02. Još malo ću ići po decu i polako da se spremamo da idemo na ruku. Vuki! I si ti Jovan? Teca Perece, Cvrčka i Jovan. Gotov je trening. Oblačim se i krećem u nove radne pobede. Tako da danas je petak, crkla sam. I sad idem da ispitam da li sam sve dobro organizovala Zukijev rođus. Pa se javljam malo kasnije. Evo mi ispred bazara, bila sam na feniranju po dane. I nakon toga idem na spray tan. Evo mi ispred bazara, inače bila sam na feniranju, nešto se sprema kao da će da grmi seva, vreme se menja, a ciganke, varošanke, još i sela nema. Uglavnom, 20% Sephora ima sniženje, i odnosno Darku sam htjela da kupim parfem i usput sam sebi kupila nešto, ću vam tamo pokazati. Konačno u Novom Sadu, to će biti samo danas i sutra, tako da kada izađe ovaj vlog više neće biti, ali ukoliko živite u Beogradu, baš sam ljubomorna zato što svaki vikend ima neki popust, a kod nas u Novom Sadu nikad, i evo konačno sad i kod nas. Tako da, šalu na stranu, sad ću vam pokazati. Inače, idem sada na spray tan, zato što hoću da imam i ravnomernu lepu boju. Znate da volim one sredstva za samopotrebnjivanje i stvarno su mi super, međutim, spray tan je
neki drugi nivo boje smora. Tako da idem kod Milane i ponela sam neke stvari da se presučem pošto sam u Helankama. A nakon spray tena morate da budete u nečem širokom, starom, zato što prosto ostane malo boja, onda sačekate 3 sata pa se istuširate. Mislim, sve to Milana ili gdje god idete na samom potrebnjivanju, sve vam oni to objasne. A sada mini haul i Sephore. Znate da ja koristim Chanel Mademoiselle, a ova je... Ljudi, za muškarce, Chanel, fenomenalan, tako dobro miriše da ću se još 1000 puta zaljubiti ponovo u Darka. Zatim ovo sredstvo za bubuljice, odlično, za sušenje bubuljica, izvinjala. Završile smo. Zatim, krema, stvarno je već kupujem, već ne znam koji put, i htjela sam sad uzmem neku drugu, ali na kraju dok sam birkala uzmem istu. I tonik, uzela sam sad ovaj da isprobam, ja to stvarno brzo trošim, tako da eto, to je negdje u kompletu s ovom kremicom, pa ćemo probati i to je to. Lep je dan, nadam se da će tako i ostati i idemo sada u Karlovce. Preuzeli smo i kolače i catering, idemo sad po tortu i idemo u Karlovce, tamo nas čeka i dekoracija. Sve ću snimiti, mislim da će sve biti prelepo i da će se Uroš oduševiti. I catering je spreman, kao i kolači, sve je prelepo i preukusno. Pogledajte ove mafine, pogledajte ove sendviče, ne znam šta mi je lepše od čega. I deca sad idu polako da se pres... Ja ću reći šta je najlepše od ubeljito sa jagodama. A pa da, to je tebe najlepše. I obično stiši, veva čekam da ih hodam. Da, i sad ćemo to izneti napolje, ali čekaj da vidite napolju kako je. Dekoracija je savršena, inače kao što ste vidjeli na mafinima, sve u znaku dinosaurusa i torta koju ćete vidjeti kasnije. Predivna je. Ovo je stvarno savršeno i ovdje smo malo iznali kuhinjicu, malo za decu da boje i tako dalje, da bude otprilike kao u igraonici, imaju tu i koš, tako da super će se igrati. Srećan ti Uroše rođendan. Evo me, došla sam kod Cece na epilaciju, sada se rešavamo na usnica. Inače, rešili smo se pazuha, rešili smo se prepona i to je nešto najbolje na svijetu. Imaš li pesma? Gledamo Euroviziju, gledamo naše devojke, navijamo. Evo me u autu, idem sa cenom na ručak i mislim da je red da završavam ovaj vlog. Sva što sam snimala i sad je već se sigurno nakupilo dosta materijala. Šta se dešavalo prethodnih dana, osim što je bilo jezivo vrijeme, danas je konačno lepo toplo, tako da sam obukla ovu lepu haljinu, to ćete već vidjeti na Instagramu umeđu vremenu. I snimat ću vam inače i haul video. Uglavnom, išla sam juče da primim drugu dozu vakcine, već sam vam pričala u jednom od prethodnih vlogova, čini mi se možda čak i u prethodnom vlogu ili onom tamo, nije ni važno. Da, nisam zaista imala nikakve dileme po pitanju vakcine i još u februaru sam se vakcinisala, odnosno krajem februara, i evo sada sam primila drugu dozu vakcine AstraZeneca. Ta je bila to kada sam tada dobila poziv, ta vakcina se ta delila, nisam, bukvalno sam stavila opcija bilo koja, stvarno verujem da su sve dobre. Tako da je to to. Farbala sam se, ponovo sam išla u salon Papak na farbanje, jer sam zadovoljna kako mi oni lepo izvuku koren iz prve, što bi se reklo. I ne znam da li ima još nešto posebno zanimljivo što se ovih dana dešava, zapravo snimala sam vam sve. Tako da nastavljam umeđu vremenu da snimam. Vama hvala na gledanju, hvala svima
koji su prijavljeni, to nikada ne kažem, ali stvarno hvala svima koji su prijavljeni na moj YouTube kanal, koji lajkuju video, koji ostave komentar. Inače, sljedeći video koji planiram da snimim jeste haul video, tako da tu će biti i jedno lepo darivanje. Ispratite i to bi bilo to. Ljubim vas i uživajte u ovom lepom vremenu, jer čini mi se da nam konačno stiže letnje vrijeme.